Zdravstvo, draži mene, vidi na ovom kanalu. I danas sam snimam tipovi učenika part... izvinite. Tipovi učenika part 4 ili part... Nema veze, nebitno. A idemo prvi tip. Prvi tip jeste ulizica. Izvinite ako sam ovo već snimala part 3 ili part 3, nema veze, nebitno. Ali jednostavno... Eto. Pa možemo da počnemo. Prvo jeste onaj koji se igra za vreme časa. Naravno, pošto imam kao ova srca, mogu da ih iskoristim za nešto. I od ovih srca da napravim jedno veliko srce. Molim da se neće ne igram za vreme časa, ovo mi je... Ena mi je dala to i rekla, igri se za vreme časa, a ja ću da pišem. Da, ona je to rekla. Nisi ti zbog mene dobila jedan. Šta da ti radim? Ne sam niti ja telefon, ne vidi se to, lepo sad vidi, ja sam pogledala samo koliko je sati, evo sad vidim, 9 sati i 38 minuta, to je pola 10, 9 sati 38 minuta, pola 10, hajde. Ja nasilnice sine sveča, pa ja sam ovo vidite, ovo srca, na koliko vidite, pošto to se ne prospeva vidite. Skupila ovo srce, pa sam stala ovde na stolu i meni su tri srca pala dole. Da, nastavite. Evo se tu reći da čuvam sam. Evo. Vidite, zatvorila sam, izvolite. Da, izvolite. Imamo sljedeći tip. Sljedeći tip učenika jeste onaj koji uvek kasni u školu, pa možemo da počnemo. Jo, nastavnice. Izvinite što kasnim. Izvinite, ja nikad nemam izgovor. Slušajte. Ja sam bila u kući, da, izgubila sam sve skupa dok sam otišla na drugi sprat, pa dok sam otključila vrata, pošto sam te izgušava, eto, svaki ljudi. I dok sam oftirala malo, znate, da sam otvorila prozor, zato što bile su mi drugarice, pa tako prskali smo neke parfeme i normalno. Dok sam, da kažemo, malo dulje se žvazo, pa dok sam došla do stola, dok sam uzela ovo, pa sam zabrala da se presvučem. Normalno, tražila sam što da obučem, ovo sam tražila godinu dana. Nikada nisam ne sluškala ni ove helanke, ni ove hula hopke, tako da... Izvinite. I onda sam došla do pola puta škola. Izabrala sam da se češtim i da perim zubi da sumim. Pa sam onda trčala, pa sam se vratila, oprala zube, umila se, a sam opet zabrala da se češtim. I očešćala sam se i napokon sam došla u školu. I sad za 4 minuta kasnem. Izvinite. Hvala. Idemo sljedeći tip učenika. Sljedeći tip učenika jeste one koje nikad ne nosi knjige. Pa hajde da počnemo. Ena, možda mi pozemiš jednu knjigu. Hvala.
čokoladi. Moram pa zemljiš pribor. Aha. Hvala ti. A imaš da mi pozemiš rečnik? Hvala ti. A imaš da mi pozemiš... Ma na što uzet ću ja bolje ceo tvoj pribor? Pa eto tako to je. Pribor. Eto tako to je. Idemo ovdje. Bojite sve, poslije će mi hvala ti puno. Dajemo to da. Da da piše. Da izbijemo ovdje da... Ovo ko ću propako. Pogrešim. Nema veze, pritrzat ću.